Zdravo svima, ja sam Mila i vi gledate Q&A na Famozi. Postavljali ste pitanja na Famozinom Instagramu i ja sam odlučila da odgovorim na jedno 50 pitanja, tako da nadam se da ćete uživati i uživajte. Prvo pitanje je kako si danas. Danas sam jako pozitivno i divno, s tim da je jako lepo vreme, toplo je, ali svakako. Spavala sam kao beba, jedno 12 sati i odlično sam. A šta te čini srećnom? Volim te, volim ja tebe i sreće me čine samo sitnice. Mislim, dobro, ne samo sitnice, ali najviše sitnice, jako male stvari, lep dan, sunčan dan, viđenje s prijateljima koje nisam dugo videla i slično. Zatim imamo koji ti je omiljeni ukus sladoleda. To je jako dobro pitanje, s tim da jedem sve, tako da reći ćemo da je vanila, kao onako osnovno i basic. Omiljeno voće, ako vam se lubenica ubraje u voće, onda lubenica, ali ako ne, neka budu jagode i breskve. Omiljena serija ili film, omiljena serija mi je Skins ili Daria, a omiljeni film mi je Breakfast at Tiffany's i As Above, So Below. Facebook ili Instagram, koji još koristi Facebook. Čega se najviše plašiš? Moj strah je pad. Sada, da li je to pad kada hodam i sapletem se o nešto pa padnem, ili je to pad sedim pa padnem, ili je to pad nečeg većeg, sad nećemo o tome, ali u svakom slučaju pad. Da li veruješ u horoskop? Da, jedno veliko da. Čitam knjigu o horoskopu. Svako jutro u 8:26 mi stiže mail za kao dnevni horoskop. Nedeljnom u 8:26 mi stiže mail za nedeljni horoskop i tako. Tako da, verujem u horoskop. Da li si trenirala nešto posle ritmičke gimnastike i da li sad nešto treniraš? Pa posle ritmičke gimnastike je sada, tako da idem samo u teretanu, nešto rekreativno, ništa posebno, ali eto da kažemo fitness. Da li si nekada izbeljivala zube pošto imaš prelepe? Hvala ti. Pokušavala sam da koristim neke proizvode koji nikada nisu radili, naravno, tako da reći ćemo ne. Sljedeće pitanje je koje države si sve posjetila? Posjetila sam preko 26 država. Sada ako vam nabrajam, to će postati večnost, ali i onako ću zaboraviti nešto, ali 26 država i preko 64 gradova. Ali da ne računamo Srbiju. Najdrže mesto na kojem si bila? Da kažemo Britanija, ali koji grad? To je jako teško pitanje. Ne znam, meni je cijela Britanija fascinantna, ali rećemo kao Edinburgh u Škotskoj. Imamo pitanje koju gimnaziju si upisala. Ja mislim da je ovo jedno jako privatno pitanje, ali gimnaziju u Beogradu, u centru Beograda, blizu moje kuće, tako da je jako bitno da upišete školu koja vam je blizu kuće. Ako se uspavate, da nemate velikih problema. Sljedeće pitanje je da li si nekada imala dečka? To je pitanje koje me je svako pitao, bar jedno 3 puta. Jesam. Bez čega ne možeš da živiš? Bez muzike, telefona i dobrog filma. Kada si bila mala, šta si htjela postati, a da to sada nećeš? Može pozdrav, pozdrav. Kada sam bila mala, šta sam htjela da budem? Htjela sam da budem policajka, htjela sam da radim u školi, htjela sam da budem kuvarica. Sada trenutno želim da budem nutricionista u psihijatrijskoj bolnici, ali ko zna, promenit će se to sigurno. Sljedeće pitanje je koja je tvoja najveća želja koja ti se nije ostvarila? To je jako dobro pitanje, s tim da nemam neke ogromne želje, ali sve želje koje sam zaželela, ako mogu tako da kažem, su se ostvarile. Ali nadam se da ću imati još želja, sigurno ih imam, samo trenutno ne mogu da se setim, koji će se ostvariti uskoro, jer ako verujete, želje se ostvaraju. Da li možeš da vratiš vrijeme, koji bi dan to bio? Sada, dan nisam sigurna, ali možda bih vratila sada na englesku pre mjesec dana, da kažem. Da možeš da promeniš 3 stvari na svetu, koje bi to bile? Da ljudi prestanu da jedu životinje, da ljudi prestanu da prave previše
to je da pravi previše đubreta, da prave previše đubreta, da skupljaju mnogo đubreta i da promeni mišljenje ljudi da ne hejtuju apsolutno sve, već čisto da imaju malo bolje misli. Ne svi, naravno. I poslednje pitanje u ovom sklopu ličnih pitanja jeste naked ili peach paleta. Reći ćemo peach paletu koju nemam, ali imam naked, tako da peach paleta i Huda Beauty ili Kylie Jenner. Nisam probala nijedne proizvode od Kylie, tako da Huda. Pitanje je zašto si pretila memerima. Ovako, da razjasnim ovo. Nisam pretila nikome. Kada smo se videli, Markus i Martinus, ja i ostali youtuberi, snimali smo se, slikali smo se i fora je bila što su mene ljudi prozvali da sam ja bila u vezi sa Martinusom, što naravno nije tačno. I onda sam ja, kako su me ljudi ubacivali u grupu, svi su pitali da li ste zajedno i ja na kraju rekla, ma jesmo, zajedno smo, jeste. Martinus je moj, samo moj, nemojte da ga dirate i slično. I onda ste vi to malo pogrešno shvatili, to nemojte da ga dirate i onda ste malo to preuveličali. Ali u svakom slučaju to nisu bile pretnje i Martinus nije moj. Ok, kako ti je bilo kada si provela dan sa Markusom i Martinusom? Koji su utisci i jel ti se dopadaju? Ja sam za Markus i Martinusa saznala ranije, ali nikad nisam znala kakvu muziku oni prave, ako mogu da kažem. Nisam znala otprilike ko su oni. Onda su me pozvali da se upoznam sa njima, naravno što da ne volim da upoznam nove ljude, tako da sam rekla da hoću. Momci su skroz cool, ja sam pomislila da će da budu kao mi smo poznati, mi imamo ovo, ne. Momci su skroz cool i mislim da su oni baš za primer ostalim poznatim ličnostima. Zatim imamo ko ti je gotivnije, Markus ili Martinus. Volim te, volim ja tebe. S tim da sam više upoznala Martinusa, reći ćemo da je Martinus. Ali ne mislim da je Markus ništa gori. Da li si uzbuđena zato što se Markus i Martinus vraćaju u Srbiju? Jesam. Rado bih voljela da se ponovo vidimo, da provedemo, ne mora ceo dan zajedno, ali eto, bar na kratko. Čisto da vidim da li su me zaboravili. Tvoje mišljenje o K-popu i BTS-u. Znam da je taj BTS grupa, ali K-popu nikad nisam dala šansu, nikad nisam poslušala ništa njihovo, samo znam da ljudi pričaju o tome da je to neki trend. S tim da ne slušam takvu vrstu muzike, nikad nisam poslušala, tako da nemam šta da kažem na to. Da li voliš Lisu i Lenu i, to jest ako znaš ko su, znam, videla sam ih na musicaliju kada sam bila tamo aktivna. Devojke su preslatke, znam da su starije, pa kako ja kažem nekome da je preslatka, onda su komentari, ti si mala isto. Nema veze, preslatke su i takođe bi i njih voljela da upoznam. Selena Gomez ili Ariana Grande. Sviđaju mi se Arijanine stare pesme i Selenine nove pesme, tako da 1-1 je da kažemo. Mišljenje o Camili Cabello i Arijani Grande. S tim da, kao što sam rekla, ne slušam takvu vrstu muzike, a slušala sam njih ranije, pop sam slušala ranije. Sve super, devojke su prelepe, glas im je fantastičan, tako da sve super. Omiljene pesme Lane Del Rey i kako ti je bilo na koncertu? Wow, na koncertu je bilo wow, stvarno divno, a omiljene pesme, to je jako teško pitanje. Možda, ajde da kažemo Last for Life, Love, Carmen, Radio i tako neke pesme. S kojom poznatom ličnošću bi se zaglavila u liftu? Ako su to devojke, neka budu Lana Del Rey i Kaja Scodelario. Ako su to neki momci, ajde neka budu Markus i Martinus da još pričamo. Da li voliš One Direction, koja ti je omiljeni član i koja ti je omiljena pesma od njih? Ja sam bila apsolutno najveći fan One Directiona dok se nisu raspali. Bila sam na koncertu 2015. u Beču i bilo je fenomenalno.
Omiljena pesma mi je, ajde da kažemo, Perfect. Omiljeni član mi je bio Hari, ali nije mi on najbolje pevao, ali mi je bio omiljeni član, zato što je presladak. I sad imamo pitanja u vezi sa YouTube-om. Da li si se plašila reakcije okoline kada si počela sa snimanjem? Ne, nikada nisam imala taj strah ko će šta misliti o meni. Uvek sam bila kao šta bude bilo je. Tako da to je bilo i pre 4 godine, to je i dan danas. Kada si došla na ideju za snimanje? Ja sam pratila strane youtuberke i youtubere i neke naše, ali više strane. I onda kao, hajde, imam vremena, to mi je jako zabavno, mislim da će mi se svideti, pokušala sam, ako mogu da kažem, pronašla sam se u tome i evo me gde sam i danas. Da li si mislila da ćeš stići do ovolikog uspeha na YouTube-u? Ne. Apsolutno ne. Mislila sam da će to biti kao neka zezancija, da ću ja moći tu samo malo tako nešto da snimam, da ću imati malo pratilaca, ali to nije došlo do tu, već sad imam 125.000 i wow. Da li ćeš opet raditi one obične vlogove? Nedostaju mi. Ja skoro svaki dan snimam vlog, svaki drugi dan izlazi vlog, tako da bolje me prati. Hoćeš li raditi back to school video? Ako vi budete hteli, pišite dole u komentarima. Rado, što da ne. Šta obično radiš kada ti je dosadno? Da li možeš da radiš video organizaciji vremena pošto si previše organizovana, a meni treba da se organizujem previše dugo? Poz. Često u vlogu ubacim neki odgovor za to, šta možete da radite, ali mogla bih da napravim čitav video o tome, kao što si sama rekla, jako sam organizovana. Ko je po tebi najbolji YouTuber na Balkanu? Jako dobro pitanje. Nisam neki fan naših YouTubera, tako da ne pratim naše YouTubera, ali eto, podržavam sve. Pratite koga volite, ali porazmislite koga pratite. Da li ćeš dolaziti u Bosnu i Hercegovinu? Bila sam u Bosni na 2 prošla Balkan Tube Festa, tako da nadam se da ću ponovo doći. U kojim gradovima ćeš praviti meet-upove? Trenutno ovako ne znam, ali prati me na Instagramu, tamo objavljujem kada dolazim u neki grad, tako da prati me. Da li ćeš imati svoje majice? To je pitanje isto koje me svako pita. Ne verujem s tim da sada skoro svaki YouTuber ima svoje majice, svoje dukseve i tako to, tako da ne verujem. Možda napravim čarape, što da ne. Voliš li svoje fan page-ove? Volim te. Volim ja tebe i naravno, apsolutno sam zahvalna na svakom fan page-u. Trudim se da pratim svaki. Također me svi pitaju koji imaju moj fan page da li ću praviti video o fan page-ovima. Hoću uskoro. Da li misliš da ćeš se vratiti na musicali? Ne verujem. Imate moje stare cringy musicalije, tako da uživajte u njima. Da li si hejtovala nekoga u svojoj karijeri? Kada sam bila mlađa i kada je mene neko hejtovao da imaju YouTube kanal, ja bih odmah otišla na njegov YouTube kanal i napisala nešto užasno, što je bio jako pogrešan potez, ali trenutno ne. Čime želiš da se baviš u budućnosti, a da se ne tiče YouTube-a? YouTube bi mi bio hobi kao što je i dan danas, ali možda bih voljela da budem nutricionista u psihijatriškoj bolnici ili možda psihijatar. I sad imamo 3 luda pitanja. Koji kućni posao izbegavaš? Izbegavam usisavanje. Bole me leđe kad usisavam. Usisivač ima neki miris koji mi ne prija uopšte, tako da usisavanje. Ali i pranje sudova, s tim da sama kuvam i onda sve ono što isprljam moram da operem. Tako da bole me leđe kad stojim i perem, tako da šta da radim, to. Koliko se svađaš sa braćom i koliko te nervira? Ovaj najstariji brat ne živi sa mnom, tako da sa njim nisam ni toliko u kontaktu, tako da se toliko i ne svađamo. A sa ovim mlađim, to je stariji od mene, ali mlađi od njega, ne svađamo se toliko često, ali ako se posvađamo se oko gluposti, možda ko će oprati sudove.
I posljednje pitanje, jesu ti i dalje omiljene životinje jednorozi? Trenutno mi je omiljena životinja lenjivac. Ali jeste. Tako da ljudi, to bi bilo to za ovaj Q&A. Nadam se da vam se svideo. Ako jeste, prijavite se na Famozin kanal obavezno i mene pratite na Instagramu. Hvala vam što ste postavljali pitanja i vidimo se nekom drugom prilikom.